Koristeći pomoćni pogon, svemirska tvrđava je ušla u orbitu oko Marsa. Slatke 16. Ljudi u njoj neprekidno trpe napade tuđinskih brodova i borbenih ščaura, koji ih prate još otkako su izbjegli zamku u bazi Sara na Marsu. Sa oštećenim glavnim mašinama i uređajem za svemirski skok, ljudi i mašine ulažu poslednje napore ne bili sačuvali matični brod, dok Chiron i njegovi Zentraedi stalno nastoje da održe prednost u napadu. Napadi vanzemaljaca nastavljaju se uprkos naređenju komandanta Briteja, koji je naredio Chironu da samo prati svemirsku tvrđavu i ne da joj da se vrati na zemlju. Da ne poveruješ, iznenađen sam dokle su stigli. Da, ovi mikroci izgledaju jači nego na svojoj matičnoj planeti. Bojim se da brod ne bude razoren pre nego što ih pobedimo. To ne sme da se dogodi, Eksidore. U pogledu broda naređenje su jasna. Želim brod netaknuti neoštećen. Brod je to što nas zanima, ne ljudi u njemu. A što sa kapetanom Chironom? Chiron je Zentraed, bilo mu to pravo ili ne? Nebeska igra mačke i miša nastavlja se, dok se divovska tvrđava kreće orbitom oko Marsa. Međutim, u velikom brodu Rick Hunter je suočen sa problemom koji mu zadaje brige. Šta sad da radim? Večeras Minmay slavi rođendan, a ja ne znam šta da je poklonim. Pažnja, sljedeće osoblje da se odmah javi u glavni štab. Treći poručnici Justin Blakely i James Rothman. Drugi poručnici Jan Lu, Karl Masek i Merkur Mann. Prvi poručnici Ahmed Agrama i Thomas Weiner. Također i narednik Rick Hunter i kaplar Gregory Snegov. Molim, javite se. U svemiru Chiron i njegove trupe prate ratnu tvrđavu tražići pogodan položaj za sljedeći iznenadni napad. Kapitane, brine me šta će reći komandant Britej zbog naših napada. Sve je to vežba, a ako neprijatelje zaskočimo tokom vežbe, zlo po njega. Razumem, kapitane, ali komandant Britej je izričito naredio. Pusti sad njega ovdje, ja zapovedam i ja odlučujem kako ćemo da postupamo sa tim brodom. To je eskadrila, poslužit će kao mamak, izvedi to dobro da mi ostali možemo da ih uništimo. Da, kapitane, izveši im pravi šou. Mora da se nešto kuva, valjda nisam u nevolji. Naredi Rick Hunter, javlja se po naređenju, sir. Gospodine general... Pravo ovuda, naredniče. Sad kad su stigli, molim da svi ustanemo. Posle bitke za bazu Sara na Marsu, ova gospoda su sastavila liste onih koji su se istakli. Stoga mi je zadovoljstvo da im uručim titanijumske medalje za zasluge izuzetnog značaja. Dakle, gospodo, pređimo na dodelu medalja. Gospodo, budite ljubazni i stupite kad čujete svoje ime. Poručnik Justin Blakely, molim. Ovo je san. Sigurno je san. Ali medalja izgleda prava. Ej! Kako iznenađenje. Zar nije prava stvar? Hej, mali brate, stani za trenutak. Idemo da popričamo o mojoj sobi. Što je to bila ceremonija? Pa? O čemu se radi, Roy? Sedi tamo. Okej. Šta je posredi? Moraš se navići na još jednu medalju. Unapređen si, mali brate. Od sada si poručnik. U borbi si pokazao sposobnost vođe. Zakači ovo pored medalje. Svakako. I još nešto. Ima još jedna stvar. Šta još može da bude? Dodeljujem dvojicu pod tvoju komandu. Ovdje je kaplar Ben Dixon, 378 sati simulacije i 66 sati borbenog leta. On je klasa A. Tu je i kaplar Maximilian Sterling, 320 sati simulacije i 50 sati borbenog leta. Također je klasa A. Hej, Roy, šta je to? Ne razumem, ti momci su pravi početnici. Pa, Rick, ne bih rekao da si ti mnogo drugčiji. Ali, Roy, ja imam mnogo više iskustva. Dobro, ovdje su njihova dosije i treba da ih proučiš. To ti je i priručnik iz koga ćeš vidjeti kakve sve dužnosti ima jedan poručnik. Znaš? Mislim da su to oni, slobodno. Javljamo se po naređenju. Ovaj oficir će biti vaš komandir u buduće. To je poručnik Rick Hunter, vrlo dobar pilot lovac. U stvari baš je dobio titanijumsku medalju.
Čast mi je da služim pod vašim komandom, poručniče Hunter. Govori kaplar Brent Dixon i dok sam ja tu, ništa ne može da krene loše. Znate. Drago mi je da sam u tom timu. Kaplar Max Sterling, sir. Zovite me Max. I ja sasvim mali iskustva, bit će im potrebna pomoć. Pa, drago mi je što smo se upoznali. Da, sir. Veliki brate, mrzim žurbu, ali morao bih da budem negde. Lepo, lepo. I dobro se provedi. Hvala, vidimo se kasnije. Izvinite, gospodo, vidjet ćemo se ponovo. Poručniče, možemo li Max i ja da vam se pridružimo na zabavi? To da ne. Sjajno! Mnogo hvala, poručniče. Inače, ser, kuda to idemo, a? Ne brini ti za to, imam sjajno mesto na umu. Meni zvuči zabavno. Často reč zvuči kao grupa đaka na odmoru. Nadam se da ovo nije bila greška. Hvala. Ali zašto on? Šta je to? Pa kako je taj dečak Hunter mogao biti unapređen u čin vođe grupe? Mislim da je zaslužio unapređenje kad se stuštio na Mars i izbavio jednu gospu u nevolji. Ja da sam odgovorna za unapređenje te neznalice. Blagi baš. Baš herojski prizor, ne? Nadam se da se neće tako provesti, a? Dok sam ja ovde, nemaš o čemu da brineš. Samo se vi držite mojih naređenja. Kako vi kažete, ser? Čudno, zapovednik. Tako sam ja uvijek bio nekako popularan. Kod cura, mislim. Stigli smo. A to je sjajno mesto o kome ste govorili. Da, baš to. Ricky Hunter, kasniš, ali si ipak stigao na moju zabavu. Drago mi što sam došao. Pa, šta kažeš, kako izgledam? Min-May, ti izgledaš prekrasno. Koga to vidim, drago mi je. Samo trenutak, ko ste vi? Ben je upravo dodeljen meni. Ja sam kaplar Ben Dixon, madam. Dodeljen tebi, kako to? Pa, upravo sam postao poručnik. Pa su mi dodelili ova dva momka. Min-May, ovo je kaplar Max Sterling. Drago mi je. Zovite je Max. Zbilja dobro izgledate. Vrlo lep kompliment od vas, madam. Počešćen sam susretom sa tako lepom devojkom. Baš si to lepo rekao, Max. Max kako? Sterling, ali molim vas samo Max. Pa dobro, došao na moj rođendan, Max. Željela bi da dođeš i sedneš pored mene, važi? Okej. Sedi tamo. Ja, Rick, kako si? Danas Min-May ima veliki dan, a? Da, svakako. Pa, Rick? Pa, srećan rođendan, Min-May. Zaboravio si, jel da? Ne, nije to u pitanju. Došao sam, mislim, pravo iz štaba, pa mi je tvoj poklon ostao u sobi. Morat ću da ti ga predam kasnije. Ajde, Min-May, ne muči našeg Rika, imao je posla, moraš da mu oprostiš. Imao posla, 4 nedelje se napolju tuče sa neprijateljima. U stvari, ser, ja sam baš... Uzgred, Min-May, namereš li da nam pevaš večeras? To bi baš bilo lepo. Mislim da mi se ne peva. Može li on? Pa to bi bilo sjajno. Ja baš ne pevam. Ja baš nemam neki glas, ali bih pokušao, pa... To bi bilo prekrasno. Slušaj, Rick, na tvojom mestu pazio bi na njega. On se sviđa Min-May, lako može da je ukrade. Ovo je zaista čudno. Šta je čudno? Ekran je prazan. Znam. Šta onda ne valja? Evo šta je neobično. Trebalo bi da primamo bilo šta, a mi ne dobijamo uopšte ništa. Skoro kao da nam... Da nešto ometa radarski prijem. To je to. Eto šta se događa, sigurna sam. Kapetane, crvena uzbuna. Mislim da će neprijatelj napasti. Držeći se neopaženo iza velikog broda i emitujući jake radarske talase za ometanje, neprijateljske čaure se okupljaju za napad. Sad ćemo im pokazati neke trikove. Na velikom brodu, ne sumnjajući ništa, stanovnici nastavljaju svoj uobičajeni život, nesvesni da će ubrzo nastupiti uzbuna. Sve ste prekinite ometanje radara. Mamac grupa kreni na položaj. Prići ćemo s leđa i uništiti ih. I tako, Chiron kreće u napad dok borbena tvrđava miruje.
pripremajući za neprijateljski napad, Rick Hunter i njegovi momci proslavljaju rođendan lepe Min May. Pažnja, ovo je uzbuna. Sve variteh grupe na okup. Sve variteh grupe s mesta na okup uzbuna. Hajde. Brzo. O ne, zar odlazite? Žao mi je. Ali... Ja, pa šta se tu može, to ti je vojska. Taksi, hej, taksi! Hajde, momci, krećemo. Ajde. Hej, čekaj. Moraš, Sad ja vas primim. To je u redu, ali svako plaće za sebe. Gazda, ta cura izgleda puška, jel ti dođe kao neka cura, na primjer, a? Kako je to pitanje u ovakvom trenutku, Bene? Je u redu, Max? Nešto si mi zelen? Mislim da sam malo napet. Ej, Max, ništa ti ne brini, znaš da ne može da ne valja kad sam ja tu, a? Sad vidite me na sledeći let. Na uzletištu svemirske tvrđave, piloti variteh lovaca očajnički žure da pripreme mašine za uzletanje i poslednji napor da odbrane svoj brod. Orijentir 1, crna eskadrila, potvrdi protiv napad u kvadrantu 4. Potvrđujem, kaplan Sterling i Dixon za mnom. Roger! Gazda, što mi to treba da branimo? 4. kvadrant odbrambene linije. A to je na samom kraju. Glavna akcija prava strane na drugoj strani. Možemo malo da se umešamo, a? Šta sve tebi pada na pamet? Imaš naređenje, izvršava ih. Neće vas, ser, šta to bi? Nije važno. Eskadrila mamac podvlači variteh lovce sve dalje od svemirske tvrđave, kojoj se glavne Kajranove snage primiču s leđa da je unište. Neprijatelj napada s leđa, ser. Poslaćemo gladijatorske snage. Druga odbrambena grupa je uništena. Dolaze sa svih strana. Pokrivaju ceo ekran. Lovac 102, neprijatelj nam prilazi s desne strane. Ovdje je kaplan Dixon. Dolaze, vidi mi! Idemo u krug oko njih, a? Pazi šta ću da im radim. Dixone, grupiraj se, razumeš? Gazda, u sosu sam! Pomaga ili sam pokojni 100%. Prekini, Ben, možeš da pogineš na taj način. Sad moram da ti spašavam kožu. Pazi, dolazi! Ja, baš si me izvadi iz gade frke. Hej, jel ovo Max? Vidi što im radi! Max, ti ih brišeš! Treba mi je što sam tu pomogao. Pokazat ću vam nešto iz škole. Otkiram školu. Sjeća se da treba da izbuniš. Dok gledaju gde si, ti im dođeš s leđa. O, ali to moraš brzo. Neverovatno. Poručniče Hunter, loš odbrambeni manevar. Vaša grupa mora to s mesta da ispravi. Hej, ja ovdje imam 2 potpuno neiskusna pilota. To više lako. Komandire, imaju slabu odbranu u 4. kvadrantu. A, svi ćemo na njih da okončamo taj mali lov. Sve jedinice u napad. Neprijatelj juriša pravo prema brodu. Treba da ih zadržimo, okej? Stani, Ben, ne pucaj badava. Smeli da se puca ako nije badava. Mislim da sam sredio dvojicu, poručniče. Dobro, sada za mnom, razbit ćemo ih. Skoro ih imamo. Raširi se i pucaj na sve što mrda. Da, sad ja hoću grubu igru.
Hej, Ben! Jeste li čitav tamo? Ja ne znam kako, ali ostao sam živ. Kreći, gubimo se odavde jer oni dolaze. To je poslednje što će vidjeti. Bori se izvanredno. Moje ime je na sljedećem hitu. Brzo misli, Rik, ili si gotov? Na komandnom brodu Zeta je da komandant Brite je obavešten da bitka besni oko svemirske tvrđave. Bitka koju on nije odobrio. Prekršio je moje naređenje. Posumnjao sam kada je rekao da on vodi ratne igre. Da ga opozovemo! Ovog trenutka. Ali on je duboko zagazi u bitku, ser! Vodi bitku sa kojom ja nisam saglasan, ako ošteti onaj brod. Šta da preduzmemo? Pripremite zrak za poništavanje kontrola. Upozorio sam ga. Poništit ćemo njegov navigacioni sistem i primorati ga da prekine napad. Neće on kršiti moja naređenja nikad više. Počnite sa zrakom. Ne može on, ne može to! Šta se tamo događa? Kuda su svi krenuli? A? Shvatate li vi ovo? Ne izgleda mi moguće. A zašto se povlače? Skoro su nas dotukli. Mislim da imaju svojih problema, ma kakvi oni bili. Pa to za nas nije važno. Oni odlaze, mi smo spaseni. Moćni parališući zrak deluje na neprijateljske ratne čaure i odvlači ih od svemirske tvrđave. Duboko u utrobi broda tehničke ekipe neumorno rade kako bi osposobile borbene letilice oštećene u posljednjem napadu. Nisam ga čak ni video. Uništio skoro pola lovca. Sreća da popravku ne plaćam iz svog džepa. Max, odlično si radio. Jest, imao sam sreće. Kažu da sam sredio njih 9. 9? Moj rezultat je 0. Vedi ti Maksa rasturača, ko bi rekao, a? Baš tako. Još nisam video da neko tako leti. A koliko si ti razbio? Mislim 5. O, žao mi je što sam rekao. Nije ti pravo što je Max bio bolji, a? Pa, ne znam baš. Zaista sam bio dobar. Možda je to moguće. Možda mi unaprede. Hop, cup. Od Kaplara generalu samo jednoj bitci. Nadam se da ćemo sutra opet. Zbilja je bilo uzbudljivo, uživao sam. Laku noć, poručniče. Mnogo vam hvala za pomoć. Hvala tebi, Kaplare. A ti vodi računa o sebi. Evo, nema vez. O Bože. Zašto su me napredili poručnika? Bio sam mnogo srećniji bez ovih novih podređenih. O, zaboravio sam. Midve će mi ubiti ako joj ne donesem poklon. Pa gde da nađem nešto u ovo doba noći? Izvolite, odličan kikiriki. Hej, juvelirska radnja nije otvorena. O Bože, morat ću da je priznam. Ako mogu da se suočim s neprijateljem, valjda ću imati živaca za besnu tinejdžerku. Da vidimo kako da počnem, kako da je kažem. Možda me neće vidjeti. O ne. Ej, šta je novo? Hteo sam da dođem da se izvinim. Zbog mog poklona? A to je u redu, da li si ga sada doneo? Zato da li si je tako kasno? O, da, zbog poklona. Nisi zaboravio, još imaš vremena. Čudesno, Rik. Još nije ponoć, još uvek nije rođendan. Mislim da je to poklon. Što da ne? Da, poklon stiže. Ovo je moj dan. Hvataj! Hvatam! Uhvatila sam. Šta je to? Kako se slučaj, kako je lepo. Zaista si meni doneo, Rik. Sviđa mi se, gde si to dobio? Reći ću ti drugi put, Min May. Srećan rođendan, čao! Bye! Tako je sladak.
U narednoj epizodi Lepa Min Mei se priprema za sasvim drugačiju bitku. Bitku za naslov najlepše devojke Makro City-a. Dok takmičenje traje, piloti su pozvani da ponovo obrane džinovski svemirski brod. Gledajte sa nama Miss Makros, sledeću uzbudljivu epizodu Roboteka. Preveo Miroslav Nastasijević. Tekst govorili Vida Jovanović, Tereza Čambor, Ana Radaković, Gordana Jošić-Gajin, Vesna Štrnja, Vojislav Cinkovski, Miodrag Petronje, Aleksandar Gajin, Emil Kursinak, Aleksandar Đorđević. Sinhronizovao Karlo Morvajić. Režirao Milivoje Radaković.